Na osnovu sprovedenih finansijskih istraga, tužilaštvo je podnelo 229 zahteva za privremeno oduzimanje imovine, proistekle iz krivičnog dela, od kojih je 161 zahtev sud usvojio u potpunosti ili delimično. Rezultat toga je privremeno oduzimanje 147 kuća i stanova, 16 poslovnih prostora, 24 garaže, 97 parcela građevinskog zemljišta, 40 motornih vozila, više od 1 milion evra u gotovom novcu i 52.625.000 akcija i udela u 11 preduzeća.